Ja sam Dejan Milović, trener Mega Benox. Biografija, basketbol Beograd, BMW. BMW nikad nisam vozio, ne planiram. Biografija, rođen sam 15. aprila 1977. u Beogradu. Samim tim je ovo Beograd, moj grad, najviše na svetu govorim. Košarka, basketbol, moj život. Praktično sam više u košarci u životu nego što nisam. Slovo F, futbaler, Facebook. Facebook nemam, postoji neke lažne nalozi da se ljudi dopisuju s mojim drugarima, ali to je jednostavno sastavni deo ovog vremena. Futbaler, otac mi je bio futbaler, ja sam pokušao da budem futbaler, međutim pojma nisam imao, tako da sam prešao na košarku i bolje što uradim. Slovo I, Instagram, nemam Instagram nalog, intervju, ne volim baš da dajem intervjue. Gospodin Tegelti je me uhvatio u teretani, mokrog vidite sami i zato dajem ovaj intervju, inače bih ga izbjegao. Mega je klub u kome sam evo sad skoro 9 godina, praktično nikad ni u jednom klubu duže nisam bio. Mnogo volim taj klub i zbog toga sam i dalje tu. Mnogi me pitaju što sam još u klubu i što nisam otišao. Međutim, ja stvarno volim posao koji radim, volim sve ljude u klubu, volim atmosferu koju imamo u klubu i volim igrače svoje i stvarno uživam svakim danom u svom poslu. Ovo je NBA i ovo što nema ovde, Nataša, moja žena. Znači, evo, pominjem i pozdravljam ovom prilikom. Bitan faktor u mojoj karijeri. Stvarno mislim da mlad sam se ženio i sa 23 godine i koliko god sad s ove distance to izgleda kao totalno lud potez u životu sa 23 godine kad ne daš ništa da se oženiš. To je jedna od boljih stvari koja se radi u životu i sigurno je moja supruga zaslužena mnogo za uspeh u mojoj karijeri. NBA, nikad se nisam probao NBA ligi, imao sam ponudu San Antonija. Ne mogu kažem da mi je žao što nisam prihvatio, zato što nisam imao ponudu gde bi imao neku garantovanu minutažu, nego bi bio u rotaciji, a nikad nisam volao se jedima klupi, tako da mi nije žao što nisam otišao NBA ligu. Rekord, nekoliko rekorda sam postavio u životu, ovo 141 poen, to je jedan od njih. Euroliga, imam indeks, mislim da je bilo 55 i žao mi je što nije najbolje vreme. Međutim, šta je rekao i zašto sam ponosan, pošto sam jedan od pet igrača koji je završio kompletnu sezonu sa double-double prosekom. To društvo je stvarno probrano. Mislim da je Tomašević, Sabonis, Jahović, Bobi Marjanović i ja. Tako da to nije mala stvar. U tom trenutku kada sam to napravio, pravo da vam kažem, nisam se obazirao uopšte na to. Međutim, sada kad prošlo dosta vremena od tada, meni nije jasno kako sam to uradio sa mojih 2 metra bez odraza i s kratkim rukama. Bio je Jokić, Nikola je stvarno na putu da napravi strašnu karijeru i da verovatno bude najbolji naš igrač ikada u NBA ligi. Mogu samo da kažem da sam ponosan na njega i ponosan na sebe što sam makar malo učestvovao u njegovom razvoju. Pozdrav gledalcima Blitz TV-a. Mnogo lakše ovako raditi intervju bez Tegeltije nego sa njim.